Kao je budu što mi pokazuje. Iga, gdje ste vraćao, kako je va? Čekaj, nisu se ušli, bre, čovječe. Ne morate, ne morate. Moram da namestim avatar. I gdje ste vraćao, kakva je voja danas? Dobro došli u novi video. Danas crtanje, takmičenje u crtanju. S obzirom na to da je, kao što znate, već vanredna situacija, družimo se digitalno. Sa nama je danas Osam Miloš Osam. Inače, voditelj, ne voditelj, vlasnik Top Speed magazina, jedan od, i vrlo dobar dečko, dolazi iz Podgorice. Pozdrav za Miloša. Miloš, jel imaš da kažeš nešto? Zdravo, zdravo, drago mi je da učestvujem u nekom klipu koji se tiče. Ovo je prvo tvoje pojavljivanje u mom klipu, u drugo u stvari, izvin. Sljedeći, Deliću, jel imaš iskustvo u ovoj igri? Imam, odigrali smo ja i ti par komada, mogao bih reći da sam iskusan. Tako je, dobro crta Delić, ja znam. A i poslednji je Baka Prase, već poznati kao Baka Praise. Opa, vidim. Kao Baka Beat. Oznova Baka se beat. Ispod pazuha. Drkao sam, priznajem. I Bogdan, inače isto da znate, ima iskustvo u ovoj igri, zato što je igrao Sketch League, koji inače sajt se ugasio. Veliki pozdrav za sve fanove koji dalje znaju crtanje sa retardima. Ovaj serijal možemo reći da je nov, samo što smo izbacili jednog lopova, ubacili smo jednog bogataša, tako da, to je to. Idemo. Ovaj ne mora da kradeš. Ali ja ne znam ovo šta sad. E, slušaj sad. Imaš tri reči koje biraš. Crtaš i mi pogađamo šta je. Vidiš ovaj chat desno, mi pišemo tu. I mi vidimo gore koliko slova ima. Razumeš? Ima sada 1, 2, 3, 4, 5 slova. 5 slova. Okej, okej. Šta ovo može biti? To je to. A? Malo bolje nam objasni, jer ovo stvarno ne jasno. Pa, brate, meni je jasno. Evo. Tu. Evo, mogu malo da pojačam. Eto. Sve obrisao čovjek. I šta je tu sad? Kako je pogodio? Brat. Čuti, Miloše. A ne može ako samo vas dvojica kapirate. Pa svi mogu da kapiraju, druže. Te pa prelako. Jesam li dobro objasnio, Bogdane? Odlično, ali ti si ja gospodin. Au, brate! Kako sam glup, djel. Ajde, Deliću, ti sledeći. Baka je prvi, Miloš drugi sa 50 prema. Doći sve od sebe, majke. Ništa, ja ne mogu da verujem da ja nisam pogodio na te vrat, još lik ispisao sve. Okej, okay. Banovat će mi video, već vidim. I sad moram nešto. Ajmo! Let's go! Let's go! Reci baku praceta, bre! Pa skući, bre! Resi! Šta je ovo? Jesam dobro nacrto, realno. Nećeš biti prvi, sine, nećeš biti prvi u mom videu. Šta je bro? Blagoslov, važi, sine, važi! Zovi Čaleta da dođe. Zovi Čaleta. Hop, šta je? A što znači dobro si nacrto, ja ne znam kako oni ne kapiraju te, brate. Šta je bre nacrto dobro? Ti to važa, sine, bro. Tetovana krsta! Pa buras, pravi pravoslavci tetoviraju krst ovdje, šta se u Kosovo na nozi da nacrta? Na leđima se tetovira krst! I ti bi znao da sam na leđa nacrto. Da, evo, gledaj kako se crta. Ajmo, baka sljedeći. Groba! A u šta je ovo? Pička. Bilo šta bi za pička. Ne, to je to. Međunoži. Kako ste vi perverzni, jebote, koji vam kurec. Dobro, aj lepše nacrtaj, bura, šta je ovo? A! Doktor, bre! Auto! Dobro, ovo je onaj Magneto iz X-Mena. Dobro je nacrto. Samo doktor je pogodio. Samo sam si jer sebi dao odgovor, Tebra. Dobro, Delić je blizu, Delić me stiže ja, malo. Druže, ja nisam vidio ovo uopšte kao čovjek. Okej. Okay. Kakav šlem, druž. Aj, Miloš, ti crtaš, biraj reč.
Birat ću reč... Ajde. Okej, okay, 5 slova ili imamo, jel tako? Kama sutra. Što neće da mi crta ovo? Moraš da klikneš dole. Gumica mi je upaljena. Kampirat. Aha, znam. Mm. Ne, nije teren. O, i to je to. Nije, ali je vezano s tim. Jako, ono, još ime ovakve. Šta? Brate, pa sve je povezano. Sve je povezano. Što tebi ispred oči. Bravo, čoda, bre! Tako je, bre! A moraš da budeš IQ 300. Moraš da budeš IQ 300. Moraš da znaš kako ljudi razmišljaju. Neverovato te, bro. Ja sam mislim. Miloš najgore crta. Jel ima vode negde ovde oko mene? Žedano, stroga mi. A sad ću da dođem, samo me... Idem ja, treba mi vodi šećera, majke mi. A Deliću, ti nisi biro reč. Pa šta? Oh! Evo, ovo, ja ne znam šta ja, ne da vam objasnim. Pogledajte dok pravimo pauzu koliki ruk ima baka, samo dragi delfini, obratite pažnju na to. Druže, ovo je prosto proširena rečenica, bure. Ne, lako je, čekaj. Sad ću vam nacrtam baš lepo. Okej, okay, kapirate? Čekaj, da budem iskren. Kapirate? Bravo Miloše. A Miloš je... Miloš baš je slovo! Lik je pisao Tunica! Napisao je Gunica Tunica. Ne, a Tajca ti je nikad jača, je, znaš. Ovakve sam ja imao, ko krompiri. Stavi sam crta, čovjek. Ma čoveče, ti si vre sekta, gledaj. A, ne, ja sam više doma. Ovaj krvari, ovaj... Zašto ovaj krvari na crveni? Ja se pitam, je li ovaj ranje riješio? Ti si najjači sigurno. To bi bilo to za video, hvala što ste gledali. Hvala Bogu da je kraj. Evo bukvalno. Vidimo se u sljedećem videu, obavezno bacite like i subscribe. Uplivajte u to jato delfina. Hvala puno braće što su bili tu uz mene. Pozdrav i sve najbolje. I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I